cena drva u Užicu je skuplja za 5 evra nego prošle godine, što znači da korisnici sada moraju platiti 50 evra po kubiku za prevozom, a prodavci kao glavni razlog navode poskupljenje goriva i opreme. Dodatni problem predstavlja i nedostatak radne snage za izvlačenje drva iz šume. U užičkom kraju uveliko teku pripreme za grejnu sezonu. Većina građana koji se greju na drva već su ih nabavili, ali po nešto višoj ceni nego prošle godine. Pa imaju bukova i imaju cerova drva. Trenutno je cena 40 evra po kubiku plaćam drvo plus utovar i plus prevoz. Trenutno su ova drva na 50 evra pred kućom. Prošle godine cena je bila od 40 do 45 evra bez prevoza, a ove godine je sve poskupilo, pa tako i drva. A to je cena za sad, a bit će još cena veća, jer sve je skuplja od goriva, od lanaca, od motorki, od radne snage, od hrane za radnike. Znači, neće ostati drvo na ovoj ceni. Prodavci drva kažu da imaju više posla, najviše zbog toga što nedostaje radne snage u šumi. Trebaju za u šumu jaki, sposobni ljudi koji se razumeju i da seču i da vuču sajle i da se izvlače drvo i da presecaju, da cepaju, malo je to specifičan i težak posao. I treba dosta iskustva i jakih ljudi za taj posao. Sve više građana prelazi na pelet jer kažu da im se više isplati, a nije mali broj ni onih koji su ove godine uveli gas.